Poštovana načelnice okruga, poštovani gradonačelniče, poštovani predsedniče delegacije Evropske unije u Srbiji, ali dragi izvođači, zato što su danas ovde svi predstavnici svih izvođača, poštovani nadzore, mnogo ste nam pomogli u prethodnom periodu, nije bilo baš tako jednostavno, i poštovani mediji. Danas smo ovde da pokažemo da ono što smo započeli u februaru mesecu kod Dimitrovgrada prosto ima svoj životni vek i životni put i da mi na tome radimo. I da je ova interkonekcija između Srbije i Bugarske, dakle Niš-Dimitrovgrad, gasna interkonekcija, trenutno u energetici jedan od najvažnijih projekata. Najvažniji projekat zbog toga što hoćemo da budemo bezbedniji. Dakle, mi smo mala država koja je geostrateški pozicionirana na dobrom mestu. Nekada kroz istoriju nas je to dobro mesto i tekako koštalo, ali gledajući kao komparativnu prednost i gledajući kroz našu ekonomiju, kroz našu energetiku, ovo mesto na kojem se nalazi Srbija može Srbiji da donese i određene prednosti. Jedna od prednosti jeste da budemo prosto tranzitna ruta u oblasti energetike, kao što smo na kraju krajeva u saobraćaju. Nismo slučajno završavali koridor 10 i istočni krak i onaj drugi krak i nismo slučajno zemlja kroz koju praktično najbrže se dolazi sa istoka na zapad ili sa severa na jug. Isto to želimo da uradimo u energetici, ali ne samo zbog toga da bi bili tranzitna ruta, nego zbog toga da mi budemo bezbedniji, da mi imamo dovoljne količine energije, da mi imamo dovoljne količine gasa, da ni jednog jedinog trenutka ne budemo u poziciji u kojima smo često bili, a to je da zavisimo od jednog pravca dotoka gasa koji smo do skoro imali ili od samo jednog izvođača, bez obzira dobavljača, bez obzira ko taj dobavljač bio. Srbija je u prethodnom periodu napravila i izgradila Balkanski tok, dakle imamo dva pravca dotoka gasa, ali i dalje imamo jednog dobavljača. Da bi bili pre svega cenovno, finansijski, ekonomski stabilni i pre svega energetski bezbedniji, zato je ova interkonekcija toliko važna. I pokazalo se, dakle, u februaru kada smo počeli radove, sa planom da sledeće godine do kraja septembra radovi na interkonekciji budu završeni, da je ovo možda moglo da se uradi mnogo pre. Ali bez obzira što se nije uradilo mnogo pre, mi od sledeće godine imamo mogućnost da kroz naš gasovod, koji je kapaciteta 1,8 milijardi metara kubnih, imamo i još neku drugu, još gas od nekog drugog dobavljača. Trenutno Srbija pregovara, između ostalog, sa Azerbejdžanom za sledeću, dakle, godinu da budemo bezbedni i da imamo, dakle, još jednog dobavljača gasa. Zato je ovaj projekat toliko važan i zato je za nas ovaj projekat kao koridor koji smo radili. Dakle, u oblasti gasa ovo je najvažniji trenutno projekat u Srbiji. Radimo ga zajedno sa Evropskom unijom, radimo ga zajedno sa Ministarstvom financija, sa Ministarstvom evropske integracija. Radimo ga prosto kao strateški jedan od najvažnijih projekata danas u zemlji. I zato mi je drago da smo prevazišli probleme koje smo imali. Imali smo probleme zbog rata u Ukrajini, imali smo probleme oko toga koje ćemo cevi koristiti, kada će te cevi doći. Upravni odbor koji mi imamo formiran na ovom projektu prosto nije dozvoljavao da imamo bilo kakve promene u tom tehničkom delu, hoćemo najbolje, hoćemo ono što jeste za ovaj projekat i uspeli smo u tome, te cevi će doći na vreme, dobit ćemo ih dakle već negde u septembru, oktobru, rešavamo zajedno sa gradom Nišom pitanje eksproprijacije i zaista duboko verujem kad smo svi zajedno na ovome da smo mi sledeće godine zemlja koja će sigurno imati mogućnost da sebi dostavi praktično gas od još nekog dobavljača. Hvala.